Malo sam raščupan. Hoćemo ga prim, piraja. Primi me, primi me. Hoćemo primiti brata. Hajde, startaj. Hajde. Start, brate. Evo ga. Gde mi reći kad krećete sutra? U 8 ujutru. Bog da. Bog da. Znači, kad dođete dole u arenu, ako mene ne bude, s kim Da. štiti sam? Hvala, Dođi Laro. sa ovim bratom iz Vakfa. Meri, MC, Hana, hvala svima, djeco moja. Ado, hvala, evo rukavice, u stvari ovo je produžetak 10 sekundi, ne znam šta je to. Hvala, ko je ovo? Zapraćena si, Arijana. Maca numero uno, hvala, hvala svima, hvala macene, brate, hvala macene, brate moj, hvala macene, vidiš mog macana, to je moj brat. Macan broj jedan, ili ovo onaj macan je ovoga roda. Brz 747, brate, kad dođeš u arenu, hvala brzi, hvala Jole. Ako ja ne budem tu, reci onima što rade, nek vam naruče hranu, to nek vam sve plati, nek me pozovu da ja dođem, pa ćeš onda kod mene. I onda Onaj, idem. brate, imaju dva mjesta slobodna, pa ko hoće iz NC nek ide s nama, eto. Dobro, ne mogu ja njih držati svi u 3 dana kod sebe. Ja sam rekao ti, brate moj. Doću onda ja sam. Pa ne mogu ja, ne mogu. Kod žešću ja sa 5 ljudi, Nek evo se ti. vrati on ko ste rekli. Ili oni nek dođu, nek me vide i nek se vrate. Onda se oni vrati tu, ja. Ti ostani. Ostat ću što Koliko nije. god hoćeš. Dok te ne oženim. Ja. A jedno se već javla. Aj, mašalo. Hvala, la. Samo da znaš, brate, da je pojaka malo. Jaka na ko žena, znaš. Jo, onu Nema, ima, ima. ima je, nema haman vrata nikako. Uvuklo se. Paše u to, paše. Pa paše, ba. Nićemo. Pa nemoj sad svakakvim, mora biti fino, brate. Nećemo sad. Pa nisam ni ja najgori, ba. No nijes ti svinku lutka, Boga mi dragog. Boga mi jes, eto. Hvala, te nagradio. I Hvala ti si, brate. ponovo. Hvala ponovo, brat moj, hvala svima. Hvala, dečki. Gde mi reci, jel ti drago, brate, što ćeš doći? Jest, Bogam, Allahom, dragom, eto. Sad ću se spremit, šta mi treba ponijet, okupat, sret malo bradu i gas. To, srce moje, to. Sutra je Ej, sad ovdje, se spremit. panovi, sutra je ovdje i bit će u Lajvare na večer. Umjesto mene će on igrati sutra. Allah Aj, joj, brate. nagrad. Šov pravimo. Amin. Amin, amin. Amin. Evo, svi te pozdravljaju. Selam za sve, pozdrav za sve. Evo, ženske samo pišu, joj kako je sladak, joj šta je, jel ovo moguće da ovaki čovjek živi? Hvala, hvala. E, ajmo, fanovi, aj prešli tamo njemu, pošaljite mu ovi poruka, ovoga nek vidi da ja ne lažem. Da umirete za njim. Eno uzeo i mačka, žene. Maca Maš. Hajde, jel došlo išta kod tebe? Dolazi Mašala, dolazi, povećava se. Aj, prebacite mu ništa, bar da ima za gorivo do ovdje, a odavde ćemo lako. Prispustimo. Hajde. Šta Hvala. ima, kako si ti Hvala, dan čeče. proveo? Ma dobro je, hvala Bogu, imalo ono šta za bolove, za rubi umri. Zašto? Sve ovo boli. Baš kao tabletu.
Imamo nije ni kap, jel? Hvala ljudi, ostavite. Allah vas nagradio. Ajde, brat, nakupi za karte, hajde. Brat moj, gdje ti je mati? Spava. Spava? Ja. Dobro. Zna ona da ja idem sve to, nemoj stiskire. Nije ova, brate, kola iz Izraela. Moja nije. Ova je ovdje iz robota. Star. Kad naš nešto naprave bolje od kole, ja što pit. Eto, to je moj odgovor. A ja to ne razumijem. Amerika to drži. Pa to mene ne zanima uopće šta ko pravi. Ja pijem šta mi paši. Yes. Šta ovo recimo mora uzeti? Recimo mora uzeti abdest. Kad krije. Sine, abdest, a ovi fanom kažu kad kreneš moraš uzeti. Naravno, pod abdestom, ako poginem pod abdestom, inšala. Pa ja. Gledam te, pa bilo. Da, ali nemoj nako uzmat ko što suzmo. Neć, zbunio sam se, lice, pa onda, ruke, pa glava. Ti da je uporno govoriš, a ja, nije. Pa deba, nemoj se... Kako si pravo, evo. Kako si u pravo? Ti meni govoriš, nije ja uporan, jest. Zvunio. Dobro, brate, sutra kreni, hajde da zovem nekog drugog, brate moj, hajde. Hoću, Allah te nagrade, eto, sutra sam kod tebe. Bujrum. Uz Allahov. Bujrum.